tabura, najljepši pozdrav svima mojima iz Šibenika, a najviše zapadno strani od Jele Labure. Idimo strani Hajduku i pokod Jele Labure. Šibenik je Šibenik, Jele Labura, zapadna strana, sve najbolje od Jele Labure! Pa si me živio ili je živio? Daj, nek mi doživi. Evo, Barba Stipe, koja je veća legenda na zapadu, tu vi ili Jere Labura? A Jere je jako dobar i svaka mu čast što lijepo navija za svoj klub. Evo, ja mu želim sve najbolje, neka pobjedi koje boji. Ja smatram da Šibenik je zaslužio i neka pobjedi, samo da ne bude. I sve pohvale Šibenčanima, tribinan i svima, svaka im čast. Nije ono kako novina kaže, plašimo se u Šibenik. Ja sam prošao priko Poljane, bilo, nema čovjeka da mi se nije javio. Svaka im čast i sve pohvale. Eto da. Puno hvala. Evo še Marković. Evo je Radik.